Jedan od retkih koji hoće da sarađuje sa nama. Šalim se, Kole. Čestitamo. Hajde sad, Jovana, reci, tako, zašto smo mi danas ovde sa njim baš? Mi smo ovde zato što je Kosta danas produžio ugovor do 2020. Možemo i da vam pokažemo. Da, godine. Da, čestitamo ti još jednom. Hvala puno. Čestitam. Hvala puno. Baš mi je drago što ćeš biti ovde kod nas. Jel tebi drago, u stvari, izvini, pošto znam da si vatreni zvezdaš, ovo je pitanje koje ne moram da postavim, već znam odgovor, ali hajde reci mi šta to znači za tebe. Što si produžio? Crvena zvezda je za mene posebna emocija, eto da kažem i ljubav. Sigurno je to prva ljubav, znači od kad sam se rodio, eto Crvena zvezda je meni u glavi. Naravno svaki put kada potpišem ili produžim ugovor sa voljenim klubom je poseban dan za mene. Ovo je sigurno najposebniji jer sam se sad malo ustalio možda u prvom timu i tu sam 6 mjeseci. Bravo, tačno ono što sam htjela da pitam, ti si rekao. Sad mi reci kakav je to osjećaj da sad sve češće i češće igraš, a i mi čitamo komentare, slušamo naravno ljude oko nas. Mogla mi samo pohvala. Rekli su ti malo pre, nemoj da se uobraziš, ali ja znam da nećeš, jer prosto nisi takav i nadam se da ćeš ostati uvijek tako izvan. Šta god bude bilo. Hvala ti puno, pa sigurno da se ja trudim da na terenu pružam svoje najbolje partije. Prošao sam kompletnu Zvezdinu omladinsku školu. Rođen sam naravno da pobeđujem. Nerešena ili izgubljena utakmica za mene je sigurno neuspeh. Tako da vodim se time da uvek pobeđujem i da maksimum uvijek na terenu. Pobednički duh. Ja sam ti rekla da je ona lična sagovornik. Da, odlično. Nisam ja do sad imala toliko priliku priča s njim kad je ovako porastao. Sarađivali smo mi u omladinskim selekcijama kada je bio mali, a sada je već dečko. Toliko toga si rekao, ajde da se osvrnemo na ovu godinu. Utakmica koju pamtiš? Koju si dao? Mislim, sigurno si dao u svakoj 200%, sada sigurna sam, ali da li možeš jednu? Ne, možda nikad u svakoj, tako, ali trudio si se? Trudio sam se uvek, naravno, ali pa ne znam, možda baš jako utisak je ostavila utakmica protiv Zenita u Rusiji, jer je to neka prva utakmica gde sam osetio možda 35-40 hiljada doduše njihovih navijača. Da, dobro, ali bilo je to da se braća pa se nekao. Ovde protiv Fiorentine je bilo baš, eto, to je prva utakmica na Marakani gde sam ja osetio onako što kažu duh Marakane. I kakav rezultat? Bio sam navijač do pre godinu dana gde sam išao, sad sam imao priliku da budem na terenu. I evo sada jedva čekujem derbi. Iskreno mislim da će mi ta utakmica obeležiti ovu polusezonu. I ja se nadam da će to biti možda najbolja utakmica za tebe do sada i za Crvenu zvezdu, jer kako moramo da pobedimo. Moramo da pobedimo. I šta sam htjela da ti kažem, pošto si sam pomenuo da si pre godinu dana, malo možda više, bio navijač na tribinama, a da si sada skoro standardan igrač ovde u Crvenoj zvezdi, samo mi reci, kakav je osjećaj kad sa tribine pređeš, dobro, ti si prošao omladinsku školu, ali nije to isti osjećaj, tako. Kada dođeš u prvi tim i zaigraš pred punom Marakanom, prvi put kad si zakoračio tad na teren, šta ti je prošao kroz glavu tebe? Pa, to je nešto što sam sigurno sanjao kao mali, pogotovo kad smo prošli kroz tunel, kad smo čuli navijači, sigurno da je mene jeza prošla, znači naježe sam se ceo, ali ja se naravno trudim da Zvezdu ispratim u svim mogućim sportovima, pogotovo košarku pratim baš dosta i trudim se da idem na svaku utakmicu.
svaka čast. Stvarno svaka čast. E, upoznali smo sada i tvoju porodicu, da vas pohvalim, stvarno divna divni porodica. Vidi se, stvarno si lepo vaspitan i verujem da odatle potiče sva ta ljubav prema Crvenoj zvijezdi, yes, od tvoje porodice. Pretpostavljam, yes, ko je prvi potencirao na tome, ili? Pa sigurno da su svi, ali eto, moj stari brat je stari neko na koga se ugledam, pogotovo kao ličnost, dosta smo povezani, on, naravno, svi su najveća podrška, pogotovo tata koji je stalno bio tu uz mene i vodio me na turnire kad sam bio u Smederu ili sada u Beogradu, ali brat je neko koji me najbolje pozna, koji je uvek tu za mene i možda sam se njega najviše ugledao jer on svaku utakmicu nije propuštao, pogotovo u srednjoj školi gde je bio vatreni navijač, išao na svaku utakmicu, možda mi on prenao tu najveću ljubav, da, jer kad ste mali sigurno se ugledate najviše na starijeg brata. I šta stari brat radi, to radi mlađi brat, ali eto, sigurno da na brata Lazara. Da, definitivno nisam možda imao izbora, morao si, to Crvena zvijezda, to je to, kad brat kaže stari, to je to tako, je to, jel to tako? Je to, to je to. Naravno, napravio si pravi izbor, kao što vidiš sada dok si dogurao, svaka ti čast. I onda imaš ti još neko pitanje, pa ja za kraj nešto da ga pitam. A, šta su ti rekli sa igrači? Ja znam da si dobro sa Števom, da li pričate o utakmicama, krenuli ste zajedno u Ligu šampiona za mladince, ti si prešao nakon toga za prvi tim da igraš, što ti rekao? Pa, Šljive i ja smo najbolji drugari od 7-8 godina. On i ja smo cimeri u Zvezdi, cimeri smo u reprezentaciji, živimo privatno zajedno. Znači, koliko, viđam ga češće nego, ne znam, ti ja roditelje, svaki dan smo zajedno po ceo dan, ali on je stvarno jedan poseban drugar, tako da kažem, koji mi smo stvarno proveli sve moguće trenutke u Crvenoj zvezdi, lepe i manje lepe, gde smo gubili neke utakmice, gde smo i dobijali, naravno. On mi, kao što sam ja njemu, sa fudbalske strane najveća podrška, tako i on meni. I poželio mi je naravno sve najlepše i samo da nastavimo. Eto, drugar, vidite koliko je bitno imati tog jednog pravog druga. Stvarno, ti si prošao sa njim, rekao si sada, svašta u Crvenoj zvijezdi i nadam se da ćete ostati drugari, ono, tokom karijere i dalje i sve ostalo, pa, da ja prolazite te lepe trenutke. Ja sam ubiđen. Kako je on reagovao kada je čuo prvo ono da si potpisao taj profesionalni ugovor, sad si produžio? Pa on je naravno prvi čuo od svih, da. On naravno bio je srećan kao da on potpisuje, da. Tu je bio i Lučke, a tu i on je čuo isto. Da. Tako, družimo se dosta i prvo, mislim, dobro što ja živimo zajedno, ali Lučke je sad i Laki Nikolice dosta družimo. Družimo se prvotno dosta, tako da oni znaju, poželi su mi sreću i ali mi to. To je ona nesebična podrška. Naravno. Kada su pravi drugari u pitanju i drago mi je da imaš nekoga tako, je jako je bitno u životu imati pravog prijatelja. To bi bilo to za kraj. Evo, samo možeš ti našim drugarima da se obratiš i da im kažeš za kraj šta je ključ uspeha? Jer krenuo si od početka, krenuo si od nule, kao i svi mi u svakom poslu, a evo sada si ovdje. Mislim da imaš recept. Da. Pa, sigurno da je ključ uspeha vera u sebe. Mislim da je to samopouzdanje i vera u sebe nešto što vas gura konstantno. Ja, naravno, smatram prvenstveno za sebe da me to samopouzdanje uvek guralo napred i kada možda nije išlo kako treba, sigurno da sam verao u sebi i u svoj kvalitet. I zahvalio bih se navijačima što su stvarno svaku utakmicu su nam maksimalna podrška. Početak je bio odličan, sigurno možda neke utakmice gde smo morali bolje, ali nadam se da sada sve polako dolazi na svoje i da ćemo im vratiti na najbolji mogući način. Kakav sagovornik, ja bih sa tobom pričala do sutra, verovatno. Ali treći je dobro. Možda imala bih i pitanja do sutra da ti postavljam, ali rekli su nam da moramo poželjamo, mislim da smo sad baš odužili. Tako da, imat ćemo priliku. Pogledajte broj. Godinu. Da. Tako da, čestitam ti još jednom, Jovana, imaš ti još nešto da mu kažeš za kraj. Čestitam, da neću da ga zadržavam, znam da žuri, i snimat ćemo. I nadam se da ćete se ostvariti ono što su ti malo prode neki ljudi rekli, da ne otkrivamo mi to sad ovdje pred kamerama, nije sve za kamere, ali nadam se da ćete se ostvariti to što su. Hvala vam puno, hvala puno. No, imamo za tebe. I ostani uvek isti, to je najbitnije. Može? Jasno. Hvala. Hvala. Ćao, drugari. Ćao.